Ovako će da izgleda novi most na Savi, veličanstven, nečujan, a za stari most o kojem smo govorili, našli smo mu jedno divno mesto, ali ćemo to sa građanima još da kandidujemo, gde će da ima veliku upotrebnu vrednost u Beogradu. Naša ideja da on spoji Zemun ili početak Zemuna, kraj Novog Beograda, početak Zemuna sa velikim ratnim ostrovom, jer može da bude mnogo niži, ne treba nam tako visok, dakle, jer ovde imao potporne stubove, dakle, da bude iskorišćen za nešto, da bude prava atrakcija za Beograd, a da ovde imamo nešto što je potpuno funkcionalno i, kao što vidite, izuzetno moderno i lepo. Železnička stanica Novi Beograd. Ovako će vam za samo godinu i po dana, mislim, maksimalno dve godine izgledati železnička stanica Novi Beograd. Pogledajte ovo. Ovako će izgledati za samo dve godine. Ovako će izgledati novi pešački most. To je novi pešački most i u stvari stari železnički most. Prepoznajete ga po ovim konturama železnim. Dakle, i tu je predviđeno da postoje i restorani i razni drugi sadržaji, da to bude jedan fantastično uređeni prostor za najviše mlade, poput ložionice u Beogradu na vodi, gde ćemo i ove na Gazeli, znam da je svim ljudima dojadio onaj vodotoranj koji ne liči ni na šta, konačno će biti rekonstruisan, uređen kako treba, da to bude jedno od najlepših mesta u Beogradu.